Bok svima, ja sam Maša i dobrodošli u još jedan haul video, odnosno video u kojem isprobavam odjeću koja mi je stigla sa Yoin stranice. Tako da sve što ću isprobavati i o čemu ću pričati će vam biti dolje u opisu videa. Naručila sam si neke stvari, tako da najbolje da lijepo odmah krenemo. Ok, za početak krećemo sa ovom majicom. Znači, ovako je izgledala na njihovoj stranici. Dakle, na jedno je rame, ima ovako malo puf rukavčić i dolje ovako nešto što visi. Tako da idemo to sad isprobati da vidite kako to izgleda na meni. Ok, ova majica mi se jako sviđa. Sad ovaj tu dolje dio ili tak može ostati visiti ili ga možda možete negdje prikvačiti ako vam se ne sviđa. Dosta je ugodan materijal. Sviđa mi se jako ovaj tu puf rukavčić, na jedno rame, lijepo ide uz tijelo. Veličine koje sam si uzela i sve će vam pisati dolje u opisu videa. Tako da s ovim sam jako zadovoljna, može se kombinirati na suknjice, na trapke, što god vam odgovara. Tako da ovo tu mi se fakat sviđa. E sad, imamo ovu košulju koja je na ovoj ženskoj fakat ok izgledala. Na meni to izgleda kao jedna dugačka pidžama. Ono što jedino vidim mogućnost da bi ja mogla isfurat možda na plaži. E sad, sad ću okrenuti kameru da možete bolje vidjet. Mislim, ona je ok i za spavanje, kao spavačica, ali možda i onako isfurati za plažu na neki badić skroz raskopčanu. Ja sam sad jedan grudnjak i gačica pa se neću skidati. Možda isfurati na neki remen. Tako da, koliko god da se meni čini pijamasto, možda uz nekakav dobar nakit, dobar šešir, uz nekakav remen bi se čak i mogla isfurati. Bi se možda mogla i isfurati kao onak neka haljina, raskopčana, kao onako za nabaciti preko na kratke hlačice ili kao nekakav kaputić. Materijal mi se jako sviđa, vrlo je ugodan, nije onako plastičan. Zatim imamo ovu haljinu koja mi je puno, puno ljepše izgledala na njoj, odnosno na slici. Ali ono što mi se zapravo najmanje sviđa je materijal koji je full onako plastičan i za ljeto mi baš i nije. Znači ovdje imamo ovako ovo tu za zavezati. I ima gumb ako se hoćete još malo pokriti, ako ne želite imati dekolte. Ovdje ima ovako puf rukavčiće. Baš onako dosta je kratka, ali nije to tako loše. Ono što se meni ne sviđa je sam materijal. Zapravo možda ona nije toliko kratka, lažem. Meni se čini nekako je tu čudno rezana, pa mi se čini da je kratka, ali nije sad za moga. Zapravo je čak skroz je ok, kaj mi se to vidi? Uvijek nešto jedan popodu. Tako da, mislim, ok je možda ovako za ljeto, ali ako se znojiš u ovom, ovo nije materijal kad je vruće. Onak je plastičan je. Zatim imamo ovu tu bijelu haljinicu. Također, ja jednostavno više ne mogu u tim materijalima, ali ti materijali su sad po svim trgovinama, ali ja jednostavno nisam baš za te materijale, pogotovo kad je vrućelo mi ono, koža mi uopće ne može disat. Ajmo se okrenut. Dosta je ovako nisko dolje rezana. Tako da, evo ga. Srećom je ova haljina onako full odiše od tijela. Tako da, svaki sam je nagnuta. Tako da, ovo tu još i mogu izdržati što se tiče vrućine. Onak nije mi uz tijelo. Tako da, slatka je, imate dolje naravno u opisu videa link i na tu haljinicu, ali kažem, ovo tu za plažu lajkam. Zatim imamo ovu tu haljinicu koja se ovdje tu veže. E sad, meni se ovdje vidi grudnjak, što znači da bi se ova majčica zapravo trebala nositi bez grudnjaka ako ne želite ovak da vam se tu vidi. Okret. Kažem, mislim, imam ovakvu crvenu, jako mi je slatka za ljeto. Materijal je ugodan, fakat je ugodan, tako da lajkam čak, lajkam i ovu tamne zelene boje sa bijelim točkicama i ovako je, i ovako ima dva sloja. Zatim imamo ovu tu košuljicu, vrlo, vrlo ugodan materijal, to mi se sviđa. E sad, ona
Ne, ona ima samo dva gumbića, znači ovdje gore i ovdje. A ovo, dakle, možete onda zavezati ovako da vam bude crop top. I sad, jedino što ovo tu visi, ovako je izgledala na curi. E sad, ovo tu, ja ne znam kako je to zamišljeno, zabrala sam već na onoj slici, ovo ću, poslije ću dodat sliku pa ću tek vidjet kak je na njoj bilo, ali ima tu malo onako džepiće, znači tu ima isto gumbić. Može se ovako podignuti, tu zavezati ili ju spustiti da bude malo dulji rukav. I za kraj imamo ovu tu košuljicu. Jako je lijepa, na točkice je. Ovdje ovako ima malo skupljeno kod rukava, pa ju možete malo ovako dići, pa da više imate puf rukavčiće. E sad, ona je, isto možete, znači, kopčati skroz do dolje, ali ono što bi ja svakako napravila s njom je ova. Mislim da izgleda onda puno efektnije. Ili ako si hoćete je normalno ovoga staviti u hlače. Materijal nije baš onako preugodan, malo je onako polijestersko. Nije baš onako da može koža disati, ali ovo mi se jako sviđa. Tako da, svakako si ju pogledajte. To bi bilo to. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Kažem, u opisu videa je sve što sam uzela. Ne zaboravite me pratiti na mom Instagramu Mesh & The Beauty. Pretplatite se sada na YouTube kanal. Naravno, ukoliko to želite. Tu sam i na Facebooku Mesh & The Beauty. Mislim da sam podijelila sad sve informacije s vama. Idem sada kuhati ručak. Hvala vam što ste gledali ovaj video i za kraj vam kažem pusa, pusa!